Maja i Uroš imali su neviđeni sukob. Uroš je pričao neke stvari o Majinom navodno ocu, to je saznalo se, nakon čega je Maja napravila neviđeni karambol u reality programu Zadruga. U jednom momentu čak je i Šolja radila, jer sa Majom nema igre. Nakon toga šetala je kao manekenka po biloj kući i derala se, prijetila da ako joj bude zafalilo bilo šta, uradit će neke drastične stvari. Ovoga puta Uroš je i gledao šta mu je Maja uradila nakon što je dobio šolju u glavu i jednostavno je i vidio da postoji neke čvorga, kako on kaže, i da ima tu neku čvorgu od udarca. Jednostavno, Uroš je urlao u kameru. Mamuti je, za 3 minute izlazim, pretio je Uroš uz naravno to da Maja treba da bude kažnjena za ono što je uradila. Da li će Maja biti kažnjena? Mi dobro znamo da veliki šef ne toleriše nasilje bilo koje vrste, tako da neće biti slučaj ni ovog puta da se to istoleriše, jer nebitno ko je u pitanju, pravila važe za svakoga. Maja Marinković napravila je neviđeni karambol u reality programu Zadruga sinoć kada je čula da neko pominje njenog oca u negativnom kontekstu, a onda se obrušila na Uroša koji je navodno to je sve ispričao, a onda je nastao neviđeni karambol u reality programu Zadruga.